jsem se dal opravdám si sumy, nějaké zvláště. Rozumíš, ty sumy, nějaké zvláště, ty jsou normálně. Ako imaš neki sako, to mi je bitno. I da radiš u banju. Ne, ja da bi on zaspavljen na kapiju, to nije. Hoću da radi u banju. Ako hoću da pristavim, naravno, imam pravo da ne pristavim. Neobično je da glumim čoveku koji je da uradio šta je uradio za nas. Ne, glupo je. Honora, gubiš te kad ja sam. Ne mora, ne vezi, ne. U filmu se ne spominje ničije ime, čak se njemu ne oslavljava pod broj 1. Ime ničijeg filma se ne spominje, ime ničijeg člana porodice ne spominje, ni vašeg, ni njihovog, ničijeg, samo si Miša, to sam ti dala do mene. I to fina cena. To je apsolutno sve. Ako nas si Miša tuži što ima scena jedna s njim, dvije, nebitno, onda stvarno nek nas tuži, nek mene tuži. Koliko će mi uzeti? A da sad moram da budem na našem banka, pa ne može neko drugi. Može, ali ja bih volio da ti glumiš. Imam. Jesi to već? Jezi. Čerka ti je, evo te. Učini nam zadatak nam. Vidjet ćeš koliko će biti smiješni scena. Pa zamisli, car glumi bebicu. Znaš kakva scena? To je cirkus. To je... Ja to malo preuveličavam. Ja to malo preuveličavam. Ovo kad su rekli da mu je tužba stigla od žene za tuču. Tačno, bio je ženu. Ti ne znaš sa kojim šarom je on mene sam pogrio. Ti ne znaš sa kojim šarom je on mene pljunuo. Nebitno, Miljana, devu. Za kakvu brutuču sam se tužio? Pa vidit ćeš kad budeš izašla odavde. A ko je to rekao? Milan Milošević. Za tuču? Da, da. I još nekom je rekao, imaju produkcije. Ja znam da je za alimentaciju. Vidit ćeš kad budeš izašla. Ubo moje pitanje prošle godine, da li si kad bio ovdje? I celo to. I meni stigne pitanje da li sam bila zvedica. Šta sad treba da kažem? Ima tu neče. Znaš što prosto tebi stigne? Znaš što ti previše, ti uopšte ulaziš u neke stvari koje se javne. Zato da ti stižu pitanje da ti stvarno već od papa. A zašto ti tom čovjeku ne kažeš, ajde molim te, valio si nam mnogo u životu. Svaka ti čast. Ne mogu ti nikad zaboraviti. Ajde molim te da mojoj duši bude lakše. Da ti se odužimo. Evo ja i Miljana da damo pare da ti njemu nešto kupiš. Stani. Kako ne, pa kako ne. Hajde da se odužim. Nemam, ne možeš to samo za hvalnost. Nema čime. A čekaj, po tvojim nekim, ispadara u tvojom mozgu jedino za hvalnost da tvoja čerka bude s njim u vezi u ljubavnom. Ne, nego da ga ne provociraju. Ne provocim da ga on krivi. Ne da bude u vezi, nego da ga ne poštoje, da ga poštoješ i da ga ne provociraš i da ga ne vređaš. Eto to tražim. Da ga ne vređaš. On ima pravo, on je povređen. I ako ti nešto dobaci, i ako ti nešto kaže, da se praviš, da ne činiš. Svaki dan po 300 puta. Kako jebote? Šta ti dobacujem? Šta ti to dobacujem? Šta ti dobacujem? Ja da hoću da je dobacujem, ja bih dobacimo. Svaki dan. Ja da hoću da ne spriječim. Naravno da ne mogu ovdje da spriječim. Ako ste ludi, ja ne bih 10 eura izgubio. Ona mora da shvati da ovo nije život. Ovo što sedi, to nije njeno. Nije ničije što gdje vi sedi. Sve tu, ništa, znači ništa nije njeno. Ovo si imaginarno, sve zamišljeno. Pravi budalo od sebe. S čime pravi? Sve ime. Ona nikad bolja u realitiju, evo, Janjuš je nikad bolja Miljana koji je bila u realitiju. Ja ti kažem, ona mora da bude legne sama. Šta? Da odspava i da razmisli šta radi. Ona ne zna, sad neko da je sretno ovdje da je pitan kako se zove, ona neće znati da mu kaže. Kako, druže, nikad bolja? Ona nikad bolja u realitiju. Druže, ona nikad... Ti onda ne poznaš Miljanu. Druže, 5 godina ja nju poznajem, 300 puta bolje nego ti. 300 puta. Ja ti kažem da je... Ali ne možeš ti nju poznati kao ja, čovječe. Ja ti je mnogo bolje nego ti. Pa gdje ćeš? 100% je poznaj bolje nego ti. Samo se zavravate i lažete se. Jedan drugog lažete. 100% je ne poznaješ. Prvo, vas dvoje. Vas dvoje. U spoljnom svetu. Sve pare što si zaradio ti i ona izgubiste za 2 mjeseca. K'o ti to rekao? Opet će dođeš te ovdje. Kome ti pričaš? Ja vama kažem. Nije bitno, pa njima. Pa vas dvoje se kod tebe. Vama je ovo živo kod tebe. Ona nema već živo. Pa vama kockate se, šta je tvoje? Ovo je ovo živo. I kad potrošite tvoje, onda će došli. Ovo nije njihovo ništa od cigara što puši. Nije za nju je čovek koji je drugačiji od tebe. Nama, njene. Tebe je žena koja je drugačija od tebe. Ovo je čitav budalaština. Vama nema pasa, nema leka zajedno. Čekaj da to odgovori. Stekao i na kraju da se obesite. Vi ste kockari, ženu, ovaj više kockari kad izgubite ženu. Ne, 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 ne,
Koje pare? Zato još za nju neko hoću da je odvraćam toga. Samo mi reci koje pare si pokuckala sa mnom. Koje si ti pare pokuckala sa mnom? Ja te mogu da me dodiraš. Ja te pitam koje si ti pare pokuckala sa mnom. Nemoj da me dodiraš. Evo jednu riječ da odgovorim. Čuju neke pare, koliko vredi 1500 kvadrata u Beogradu? Koliko vredi to? U Kotežu, u Krnjači, u Borži kod nas? Koliko vredi to? 1500 kvadrata. Koliko vredi? Stambenog prostora sam. Koliko vredi to? Sad ću da ti kažem zašto vredi. Koliko vredi to? 4 miliona. Koliko vredi 2 hektara pored Pupinovog mosta njive? Pa isto. Jer meni treba nešto. A ti pored svega tog ideš u Niš. Ja zbog čega idem u Niš? Nijesam otišao. Ma što zbog nje kad je ona s drugim čovječe? Ona zbog drugim. Nijesam otišao. Ona zbog drugim njegov. Ona priča pre kako me nije volela ništa. Ustaje pre neki dan, kaže da me mnogo volela. Ti nju lažeš. Ti nju lažeš, ti nju maješ, ti nju zavaraš. Ona ne razmišlja, ona ne zna šta je. Tebe će dalje da zanimaju kurve, biće, provodi, izlasi i kod. A mene su prošli, kod biće. Prepoca, kod mačke. Ma pusti, za nju je mrako više cilju. Daj, šta ti je, mene to dopada. Zuveš, kad ti pare, mene pare ne zanimaju. Nema ona 20 godine, nego do godine 30. Ona prvo ne razmišlja šta radi. Ti bebice da imaš sve to i da je to tvoje 1%. Ti nikad u životu ne bi dozvolio. Pa nikad da nema ništa. Ti nikad u životu ne bi dozvolio da žena tvoj života pomisli da uđe jedan dan ovdje. A kamo li njena majka? Ne, on nije bio za to da uđe. Ona je. Misliš da mu ušla da su do nje otišli? Pa ne može. Hoću volju mu ispuniti. Svaku. Svaku. Da, da. Svaku. Ti nisi, znam da sam ja ovo. Meni pričaš tu neki viši ciljevi, moji tome slično. Ima pravo da, šta ti meni pričaš? On je mislio da po drugi put neće ona da nasede na tvoju manipulaciju. Šta sam ti rekao kad smo bili u McDonald'su na zmaju? Više ona je inicirala na početku našu odnosu. Pa zna ka, šta je bilo prošle godine, bio on tu. Vidio šta se radio s njom prošle godine. On je vidio, on je gledao šta si ti s njom radio prošle godine. Šta sam ti rekao na zmaju kad smo stavili da pokupamo da jedemo? Znao šta si teo, povređivao si je Maksimo. Ma kak je ona bila najbolja sa mnom posle kad je ošla? Prošle godine. Kad je bila sa mnom na osnovu? On je to gledao, ja gledam to već 4 sezone. I sad ćeš ti meni da dokažeš... Šta on je gledao, druže, on je bio s nama u realitiju. Pa bio s vama i gledao, vidio šta je radiš ti. On i sad vidi čovječe, niko što ni cijeli svijet, mislim tebe. Pa zato je i priča. Ali ne vredi, pusti je. Ne vredi, najbolje da se pusti, Nenade. Najbolje da se pusti. Pusti li go, nervira što... Ne puštaš. Što on ima mene da vređa? Pa ti njoj dobacuješ svaki dan, ona... E, to i meni žao. Ona se da tebe uvređuješ. Ne uvređuješ, ali evo ti moja ovdje psička natura. Tebi treba samo da bude druga slika. Ona tebi jednu riječ kad bi rekla, a da ti njoj nisi prvi rekao. Meni ti to kad bi rekao. Ja bi mu obraćao. Ja to tebi nikad ne bi rekao. Pa zato ti kaže, ali ja svaki, pa ja sam svjedok 1000 situacija gdje ti dobacuješ. Pa nema što on tebi da priča, on ima sve, ali ti imaš što. Ja te pitam šta sam njenje dobacio da to niko nije što. Ne kažem da nije niko čuo, ali čuju, čuju. Šta je tu problem? Pa zato što čujem, zato i komentarišem. Pa kaži, čuju svi. A eto, Nena kaže da dozoveš pameti šta radiš. Ali ništa dobijaš ti. Svi, ali ja nju ne pričam ništa da ćemo nas dvoje biti zajedno. A to ti je manipulacija, tvoja manipulacija. Veruj da nije manipulacija. Joj, ona tebe može za minut ima, druže. Čekaj, pa za minut. Da bude sa mnom i da bude ovdje najgora. Ona tebe za minut može. To treba. Ne. Ona tebe za minut može. Ja te pitam, jel to treba? Njoj treba minut. Ne može. Njoj treba. Ja nju da ne volim ovoliko koliko je volim. Ja bih rekao da bude s tobom. Ti ne voliš nikog. Ja bih rekao sam da pokaže svima da može biti za 5 minuta. Ali ne može da bude. Veruj mi. Pa kako? Ma za 5 minuta. Ja bih mogao jako. On ne priča takvim stvari. Zato što on pokušava da izmanipuliše njoj. Nije tako. Što ne pustiš sa mnom da ide da razgovaram? Ne može, ne želim tebe da dozvolim. Jel hoćeš da idemo da razgovaram? Ne želim tebe da dozvolim taj. Evo ja te pitam, jel hoćeš da idemo razgovaram? Ne želim da ti dozvolim. Ja tebe pitam, šta gledaš u njega? Pogledaj me. Čekao si mi reč. Ja tebe pitam. Rekao si mi reč. Pa ti si primiljena na dugno onda. Nije ima pravo da ona primi. Kako ti je to vezi onda? Ne može, ja sam muško. Dugme. Ja sam muško jebota. Jel mogu ja da pričam? Ne može pričati. Rekao si mi ne reka. No ja bih njoj dozvolio da ona priča, da ona ima korektan odnos. Ali ja bih bio korektan prema njemu. Samo da ti ne radiš ovo što radiš. Nebitno, evo ona. Ja mogu da budem najbolj. On ne zna da igra reality, oni ne znaju da igra reality zajedno. Ne znaju, a vas dvoje znate, a oni dvoje ne znaju. Svaki dan dobacuje meni. I te kako igraš. Svaki dan dobacuje njoj. I te kako igraš.
Vidiš ti? Evo Marija. Ali, znaš šta ti, ja ti misliš da ona mene ne voli? Ne. A ti misliš da ona mene voli? Ne, ne, ne znam ja šta je u njenoj glavi. Ona je, ona ne zna da se nalazi. Ne znam. Ja mislim da ti mu ne voliš. A da li ona mene voli? Ma i da te voli, da se volite najviše na svetu, bre. Nemate vi budućnost zajedno. Vi u spoljnom svetu haos, katastrofa. Spavanje do 10 sati, pijenje, kušenje, izlaženje, žurba. Ja sam to radio i bez nje i s njom. Ama ne možeš s njom, bre. Njoj takav život ne treba. Njoj takav život ne treba. Pa dokaži godinu dana da se opao, onda budite zajedno. A zajedno smo, šta je dokaži? Godinu dana, a ne ajmo ovdje da pravimo svadbu, ajmo ovdje da pravimo dete. Ja bre, lako je to. Marija, misli za 40 dana. Lako je to smiljeno. Bogu i narodu, evo i... Svađali ste se prvo oko testova, kad nisi htjela učiš. Budi živi svoj život, posle toga radi što hoćeš. Šta? Pa jesi rekao ako položim bi položio? Jesi rekao? Nisam rekla, nemoj da budeš... Svatiš da sam ja bio nakon. Nisam rekla, budi zdravi. Da smo se nas dvoje posvađali. Tako je. Tako je. Pa ne možeš da kažeš da se niste posvađali, druže. Šta ćeš sada sediš? Idi napolje puši. Sad si došla ovdje da gledaš šta. Idi napolje i puši. Ajde. Kako se sjed Valentina ovdje vas? Sjed opušteno. Znači, te budalaština i to, to možeš da prodaješ njoj koja nije normalna. Ona ne zna gde se nalazi. Kako si ti propali? Ona nikad bolja nije bila. A zašto nikad nije bolja? Ja godinu dana sa njom pričam. Godinu dana sa njom... Kako ja ne pokvaruo ovih 40 dana? Tek ćeš. A tek ćeš. A pa ti govoriš od prvog dana. Evo. Ti si rekao 300 datuma. Hoćeš da ti kažem kako će da bude? Ona će izaći odavde. Ja sam ti rekao, ona ide da mrazi. Ona ako bude sam... Vrlo brzo će da dođe da ti budeš kao ona ide da mrazi. Ona ako bude sam... Ma nema ništa odavde. Ona odavde neće izaći. Ona odavde... Ja ti ne kažem šta će biti. Od toga nema ništa, ja da ti kažem odmah. Evo, vjerujem. Ja da ti kažem odmah da od toga nema... Zato što znam šta ti kažem. Te priče, to, prvo mesto, drugo mesto... Ja mogu da ti kažem koje ćeš mesto da budeš odmah ako te zanima. Odmah. Nego, ne radi se o mestu, ne radi se o parama, budalaština, meni pare ne znače ništa. U čemu se radi? Meni pare nešto znače u životu. U čemu se radi? Za godinu dana, evo pitam, da mi znače nešto pare u životu. Ej, meni to ko kaže da mu ne znače pare, ti ljud, inače imam što u životu. Pita je! Ti ljud su u prvi najviše voljela pare. Pita je! Ovako, nikad nije rekao niko odmah. Pita je! Ama čovječe... Druže, ti ne znaš šta su pare, bro. Ti prvo ne znaš šta su pare. Ti misliš da je 50.000 eura pare. Nikad ne ideš na te pare. Evo ti Miki dok je bio ovdje. Ti ne ideš na te pare. Koliko sam ja... Pa na koje pare idem? Pa na koje... Aj mi reci koje pare. Jel imaš ti neke pare? Vidjet ćeš. Evo ja te pitam, jel imaš ti neke pare? Reci iskreno, jel imaš pare? Ništa ne odgovaraj. Pa ne možeš ajde to da prodeš, ja to najbolje znam. Ajde razmišljamo problem. Šta je problem s ovom ovom? Problem je to što ona ispada najveća budala i što će ponovo da bude na lekoj. I što kad bude izašla napolje, tek zna kakva će budala da bude. Po čemu? Po svemu. Evo vidjet ćeš po svemu. Evo jedan argument. Pa samim tim što kad bude izašla napolje i kad bude razmislila šta je radila i šta radi, tek onda će da... Kad bude pročitala neke komentare, tek onda će da... Komentare, bebice, za svakog imaju komentare. Što za mene nema loših komentara? Jebi ga, možda zato što su mi favoritima, otkud znam. Ma koji je favorit? Druže, ja se ne takmičim, ja sam ovdje dok ti ne završi taj tvoj film samo. Evo nećete vi raditi. Šta? Ma mene to ne zanima. Treba te vidjeti. Mene ne zanima. Ja sam zašto? Šta da pravim ja film od tebi? Znaš koliko mene boli uvo da pravim ja film od tebi? Mene to apsolutno ne zanima. Ali apsolutno me ne zanima. Kaži, nema šta da šapućeš. Šta će da šapućeš, ne razumem. Tu mi vrati, pa moraš da vidiš. To je budalaština. Njemu se niko kurac što priča. Nije, evo ti, ali da ćeš da se skinem da vidiš dalje. Šta se glupiraš? Te gluposti. Evo, pogledaj. Pa hoćeš, evo sad ću da se skinem, hoćeš da se skinem da vidiš. Šta se glupiraš? Te, ja ti kažem... Slučno, evo kunem gdje sam pogledala. Hoćeš da se skinem da vidiš? Evo sad ću da se skinem. Izađi, izađi. Ne vidim da gledam. Izađi, izađi, izađi. Evo da vidiš. Skinem kako hoće. Te budalaštine to. Ja ti kažem, ti znaš da je uvijek bilo kako... A kako da riješimo taj problem, bebice? Uvijek je. Evo, ajde, evo, ajde. Evo, pogledaj mi u oči. Čekaj, nemoj, nemoj, ajde da spustimo. Pogledaj mi, pa nemoj, nemoj, što, jer se plašiš? Da, ajde da spustimo ovo, evo, kako da riješimo problem? Ne postoji da se reši problem. Postoji da ona... Ti zašto radite u život da pobjedim dalje? Za nju je to najbolje. Ama čovječe, 50.000 eura, ja ću da dam. Sti normalno? Evo ja ću da dam. Aj donesi. Ja ću da ti dam, samo idi kući. Šta ti, ja ti godinu dana i sebora dobrim u njima. Ti, otkud ti znaš? Pa ona mi pričala. Pa ja ću da joj kažem da mi, da kaže da mi je pozajmila pare. Jel možeš da kaže da si mi pozajmila pare? Čekaj, on zarađivao kod vas kad je bilo. Ja te pitam, jel možeš... Jel možeš da mi po... Jel možeš ti meni da kažeš da si pozajmila pare? Jel možeš da kažeš? Ajde, molim te reci, jel možeš da kažeš?
Ja prvi to ne bi dozvolio da se priča ovde uopšte, da li sam ja nešto doneo, odneo, jesam... Ama čoveče... Jesam ja dobio nekad nešto od tebe? Evo ja te pitam, jesam dobio nekad... Kako nisi, jedeš i piješ i živiš godinu dana, drugi račun? Jesam ti tražio nekad nešto? A nisi tražio, ali logično da ti si dečko bio. Šta fali, što imaš? Druže, ti... Ja s tobom ne mogu da pričam o tome, zato što sam ti ja malo... Ti si ograničen ovako, razumeš? Ja ti pričam konkretno. Ne pričaš konkretno. Ne, ti ideš okolo, ti ne znaš čega. Ne, ja ne idem nigde okolo. Evo šta je problem, ajde riješimo problem. Problem je to što ona... Kako se, ajde evo. A što će da shvatite kad bude ideš... A kako ona prema meni nije budala, čovječe? Mogu ja, sad šta ja kažem? To što ti misliš... Čekaj, ti hoćeš da ja nju ostavim. Seksi, tome smisla. Ne! Nego, šta da uradi? Ne, ništa da radi! Samo nek se ne bruka, nek pravi bud, nek ne pravi budalo. A čime se bruka? To će da vidi napolje kad izađe. Pa evo ti reći šta misliš. Neću ja da kažem, ja sam dovoljno vidio. Što ne, evo pomozi joj. Ja sam sve dovoljno vidio. A što joj ne pomogniš, reći čime se bruka? Što da...